svakog meseca se u tačno u određenom periodu zarada primala, svi radnici rade, nije bilo otpuštanja radnika i pored zarada normalno i svi doprinosi za državu, za zdravstvo, za PIO se redovno uplaćuju, tako da u tom pogledu se apsolutno ništa nije promenilo. Znači, zarade su konstantne, kakve su bile pre epidemije i sada su, one su normalno vezane za sam proces proizvodnje, za ostvarenje normi i tako dalje, ali su redovne i nisu smanjivane. Ako se ne varam, prošle ili preprošle godine je otvorena i outlet radnja u okviru kompanije. Kako ona posluje, kako ste zadovoljni sa tim? Pa dobro, normalno, ona normalno radi. Znači, kompletna ova situacija, ja sam rekao da utiče na samu prodaju i verovatno bi prodaja daleko bolja bila nego što je sada, jer normalna, manja je fluktuacija ovih kupaca zbog same situacije, ali normalno radi, tako da pored outlet prodavnice mi imamo i online prodaju, tako da ovde u Srbiji i normalno puno trgovačkih radnji van Srbije. U zemljama Zapadnog Balkana, na istoku, tako da ima puno i one se redovno snabdevaju našim proizvodima.